Hello ljudi, evo mene domaćice, pravim kolač koji je prelagan i bio je toliko viralan na TikToku, ja sam odlučila da moram to da napravim. Malo sam iznervirana, ali vidjet ćete zašto. Recept i postupak ću da vam pišem u toku videa, a ja ću ovdje da pričam i da se nerviram zato što sam nesposobna. Znači, nijedno pakovanje nisam mogla da otvorim kako treba, sve sam živo prosipala. Onda sam ovdje stavljala gris, 4 kaške treba, ja sam došla do 3. kaške i gledajte vi mene, ja ne znam koliko sam kašika izbrojala i morala sam da prekinem video pa da se vratim, da pogledam znači i da stavim 4. kašiku. Ovo je ona torta s makom, ko prati takve stvari po TikToku, sigurno ste to vidjeli, ovdje iz 16. pokušaja uspijevam da pronađem šta mi je trebalo. Dakle, stavljam maslac koji sam jedva, jel te, kao što vidite, ubacila. Onda se ovdje patim opet da otvori mak i ja sam u čudu, gledajte vi mene, zato što je mak vakumiran. Mislim, ja inače nikad nisam pravila ovakve stvari i ja sam ovih 10 minuta što sam potrošila na ovo bila konstantno šokirana. I molim vas, recite mi jedina da nisam ovoliko, ne znam, nesposobna i trapava u kuhnji. I da, onda stavljam plazmu, treba 300 grama plazme. I gledajte vi, ja sam sad skontala ovdje da je ovo čitavo pakovanje zapravo 300 grama i da ja to bez veze mjerim. E sad ja ovo treba da miješam, ali je bilo mnogo gusto i baš mi je bilo teško zamiješati. Ne znam da li je vama bilo tako, vi koji ste ovo pravili, pa sam ja zbog toga dodala bila još malo mlijeka da mi bude malo rjeđe. I da, mislim stvarno ovo traje 5-10 minuta, ajde da kažem. To sam sve završila, stavljam u kalup. I dalje sam fazon da bi ovo trebalo da bude malo rjeđe, ali ajde dobro, kako je tako je. Onda sam to ovako malo lupkala kašikom da mi bude što ravnije. Kao ovdje se hvalim mojom tortom, stavljam je u frižider na par sati. I onda sam opet izvadila jer sam zaboravila da stavim aromu od vanilije. Kao da sam imala milion sastojaka pa sam, eto, jel te nešto zaboravila. A imala ono svega 5 sastojaka. Onda sam malo pospremila kuhnju i otišla da se odmorim. I par sati kasnije sam, dakle, pripremila slatka pavlaka i bijela čokolada, to je trebalo da ide kao preljev. Iskreno, meni je ova torta bila prejaka, ja mislim da nije to toliko zato što nisam dobro napravila, nego zato što sam se ja odvikla od slatkog. Prebacila sam u drugi sud jer mi onaj bio preplitak da to sve mogu promiješati i gledajte vi sad ovo. Ovo je, znači, hit. Ja sad treba ovo da prelijem i meni se sve prelijelo i tu sam izgubila volju više što da snimam. I ja sam mislila da će se u ovom udubljenju sa strane ovaj višak zadržati. No međutim, sad ćete vidjeti ovaj trenutak kad krene da curi. Ja sam tu skontala da kreće da curi, ali ja nastavljam da sipam jer nemam druge opcije. Znači, došlo mi je da nabijem sebi ovu tortu u glavu koliko sam se iznervirala. To je to, ćao!